Poznato je da Republika Srpska, ja lično, podržava politiku Srbije vezano za to pitanje. To je državno pitanje Srbije broj 1 i u tom pogledu Republika Srpska i ranije kroz nepriznavanje Kosova u okviru Bosne i Hercegovine kazala svoj stav. On korespondira naravno sa onim što je zvanična politika države Srbije i mi ćemo ostaviti u tome najbolje. I jedina odgovornost jeste leži upravo na rukovodstvu države Srbije i ako su oni procijenili da je potrebno da se izađe na izbore i da iz toga se pravi jedna ozbiljna politička i državna koncepcija, naravno da i mi to moramo da podržimo.